Polovina februara je neko vreme kad obično počinje prva prihrana pšenice i ostalih ozimih useva, ječam, ovas, tritikale, ali prvenstveno kad govorimo o prihrani mislimo nekako na pšenicu. Neki jesu već to uradili, ali ovih dana i malo kiše, evo i snega, tako da sve ovo otežava ulazak mehanizacije. Ukoliko do sada nisu obavili, a teško da će bar u narednih 5, 6 do 7 dana moći da uđu, da to urade kako treba, proći će gotovo ceo februar i onda će biti suviše kasno da se u prvoj prihrani koristi urea, koji treba jedno određeno vreme, jer je to jedan hemijski proces, da bi se ona iz tog nekog oblika azota koji nije dostupan biljkama prevela u amonijačni nitratni koje pšenica i sve ostale kulture mogu da koriste. Tako da ukoliko ne obave to do kraja meseca, po svoj prilici neće, znači nikako posle tog ureja, bit će kasno. Preporuka je kan. Može i jan, može i san, ali kan je preporuka zato što je to jedino neutralno đubrivo, jer ima tu krečnu komponentu koja čini đubrivo neutralnim, za razliku od ureje koje je baš kiselo đubrivo. Tako da ta prva, a samim tim i druga prihrana koja bi trebalo da usledi nekih 25 do 30 dana kasnije kada krene takozvani intenzivan porast ili vlatanje biljaka, da se i u tom trenutku koristi neka druga, još jedna doza tog azotnog đubriva. Zašto dve prihrane? Znamo da naši poljoprivrednici zbog pre svega finansijskih razloga koriste samo jednu. Međutim, dešava se da su daju suviše veliku količinu azota, biljka je mala, ne može da upotrebi sve to. Sav taj višak ode dole i to je potpuno izgubljeno đubrivo. Znači, upravo se dešava ono što oni kažu, bacio sam đubrivo. Znači, zaista se to tada desi. Neki 60% od ukupne količine u prvoj prihrani, a ostatak na početku vlatanja, znači da bi biljka mogla kontinuirano da ima i da potroši sve to što joj damo kroz prihranu